Na redu je naredna diskusija koja je posvećena razvoju i komunikaciji brendova u uslovima nove normalnosti. Kako smo komunicirali i realizovali kampanje u vreme pandemije, da li brendovi imaju ograničen potencijal, na koji način se ostvaruje komunikacija marketinške kompanije i sinergija između marketinških aktivnosti i prodaje, saznaćemo u našem narednom panelu, a pogledajmo sada video spot našeg pokrovitelja panela Heineken Srbije. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, you're shot down in May. Gonna roll myself up in a big ball and fly. Pozivam sada Milicu Đokić ispred magazina Lepota i zdravlje da mi se pridruži. Milice, dobar dan. Dobar dan svima, hvala ti Majo na najavi, dobar dan mojim današnjim sagovornicima. Mislim da će nam diskusija biti vrlo zanimljiva, pogotovo s obzirom na to da smo dobili tu čast da imamo drugi panel drugog dana konferencije 2020. Digital, naravno, sve ove godine, kao što su i naši prethodnici iz prvog panela rekli, svake godine otvara sve više pitanja. Evo, mi ćemo se truditi da konkretizujemo i neke odgovore. Mislim da će moja pitanja biti vrlo jasna i ja ću se potruditi da od sagovornika to i dobijem. Dakle, dobrodošli svi, drago mi je da ćete učestvovati danas u diskusiji o brand evolution, ili ti kad god pričamo o evoluciji, na neki način meni dolazi samo od sebe da kažem revolucija. Da li je evolucija ili revolucija, i to ćemo saznati. Znači, razvoj komunikacije brendova u uslovima nove normalnosti, a sa nama će danas biti Neda Đokić, direktorka marketinga Heineken Srbija, Vanda Kučera, direktorka korporativnih poslova McCann Grupe, profesorka Branka Novčić, Fakultet organizacionih nauka Beograd, i Igor Černiševski, Head of Digital iz Direct Media United Solutionsa. Dobrodošli. Hvala puno i bolje vas našli. Drago nam je što smo ovde danas, makar meni. Dobar dan svima. Da, zanimljiva će biti ova tema danas i zanimljiva će biti, ja vidim već i po sagovornicima ovaj razgovor, i hvala na pozivu. Možemo da krenemo od onoga što je neminovno da pomenemo, a to je kriza, pandemija, vanredno stanje. Strah je bio definitivno dominirajuća emocija tokom ovog vremena. Slušali smo vesti koje su bile vrlo surove, koliko je ljudi preminulo, koliko ima zaraženih. Očekivali smo svaki dan, prosto ja znam kad su bile vesti, da li su sastanci bili u 3 sata, mislim da je većina nas bila ispred ili televizora ili online i čekala šta će doneti kao nove mere. U svemu tome, u takvoj nekoj atmosferi, okruženju, imali smo i uplašene potrošače, brendove, medije s jedne strane, a sa druge strane potrebe, nevericu i očekivanja. Mindshare Peru je konkretno imao podatke da je u prvim nedeljama tokom vanrednog stanja čak 40% Peruanaca promenilo njihov omiljeni brend, a 70% nije moglo da nađe svoj uobičajeni brend u radnjama. Znači, očekivane su promene, dešavaju se, ali da imamo i nepredvidivo okruženje i nepredvidive situacije. Kako u svemu tome izgleda nastup brendova, kako komunikacija i šta je ključ? Da li je to know-how, kako ići u korak sa promenama? I zato bih voljela da krenemo sa Nedom. Kompanije, institucije, potrošači, pa i mi obični ljudi, bez obzira na to gde delamo, prolazimo kroz različite faze. Imamo i taj strah i otpor i racionalno i emocionalno prihvatanje. U procesu otvaranja prema promeni njenog integrisanja u naš svakodnevni život prevladava taj neki osjećaj koji je ključan, a to je poverenje. Kako izgraditi poverenje brenda i potrošača u okolnostima koje smo predstavili?
Ok, ajmo da krenemo negde od početka pa ćemo doći i do toga. Znači, poverenje između brendova i potrošača je neophodno kako bi se potrošač uopšte opredelio za bilo koji brend ili ti njegov proizvod u čak normalnim okolnostima, a to dolazi mnogo više do izražaja u periodu bilo kakve krize, pa tako i ove pandemije koja nas je zadesila. E sada, brendovi u toku pandemije su morali još bolje da, kažem, neguju, razumeju i vode računa o socijalnim i psihološkim potrebama svojih potrošača. Bilo je neophodno da se prati sentiment naroda u datom trenutku kako bi se prepoznale potrebe potrošača za novim brendovima, za novim proizvodima, za novim pakovanjima, jer naše ponašanje u to vreme i način na koji smo mi kupovali se razlikovao od uobičajenog. Naše vreme u radnjama je bilo ograničeno jer su radnje radile ograničeni vremenski period. Većina nas koja je pre to išla u nabavku bez potrošačke liste, je sada išla sa listom ne bi li nešto zaboravila. Opredeljivali smo se za pakovanja koja smo smatrali da su, da kažem, bezbednija u smislu komunikacije i ispijanja u skladu sa našom kategorijom iz njih. Tako da brendovi koji su to prepoznali, to jest koji su to pratili, bili svesni toga i imali insight o tome, su mogli da zadovolje potrošača izbacujući jako velikom brzinom nova pakovanja ili nove proizvode kako bi ostali relevantni na mestu prodaje samim potrošačima. E sad, to je, da kažem, što se tiče mesta prodaja, ali takođe kako bi zadržali relevantnost u svesti potrošača, bilo je neophodno evoluirati i platforme na kojima se brendovi grade. Da li je to sport, ili je to druženje, ili je to hrana, morali smo drugačije da pričamo o tim platformama, jer te same platforme u to vreme su bile bitno drugačije i potrošači su ih drugačije doživljavali. E sada, pri građenju bilo kakve strategije neophodno je prepoznati nove prilike za konzumaciju, a u skladu sa time i nove kanale prodaje. Znači, videli smo da u periodu pandemije određeni kanali su doživjeli jako veliki rast, online kupovina je imala veliki rast, organizovani trgovinski lanci su imali jako veliki rast. Što veća prodavnica, to da kažem, veći rast je doživela u datom periodu. Brendovi koji su to prepoznali, koji su fokusirali svoju distribuciju da budu prisutni na mestu prodaje, koji su bili vidljivi i koji su pružali adekvatna pakovanja u datom trenutku, su bili oni koji su zapravo i pobeđivali na terenu. Sve ovo što ja sada pričam ima u stvari jednu ključnu reč, a to je adaptibilnost. Znači, veština kompanija i brendova u okviru njih da se prilagode novonastaloj situaciji brzo. Kako bi se prilagodili, oni su morali da prate sentiment i ponašanje potrošača. Znači, imate dve stvari. Jedna je razumevanje i insight u tržište, a druga je koliko brzo možete da odreagujete. I brendovi koji su uspeli brzo da odreaguju su brendovi koji su bili u prednosti da dostignu svoju lidersku poziciju ili da opravdaju svoju lidersku poziciju. Što se tiče komunikacije brendova u toj novoj realnosti, ako posmatramo tržište ne samo u Srbiji, nego u Evropi i u svetu, vidimo da su oni imali različite pristupe. Neki brendovi su se opredelili da ne komuniciraju ništa, neki brendovi su komunicirali, svakako komunicirati u to vreme nosi sa sobom rizik. Zašto? Zato što ako komuniciramo nešto što nije relevantno u datom trenutku, imamo veliki rizik da ćemo u stvari odstraniti naše potrošače od samog brenda, biti irelevantni i samim tim će se oni oglušiti na naše poruke. Zato je bilo bitno pratiti taj sentiment kako bi kroz komunikaciju i poruke koje prenosimo uvrstili to. E sada, i u korona je dovela do različitog, da kažem, psihološkog ponašanja, kao što ste i sami rekli. Prvo je bila neverica, pa je bio strah, pa je bilo prihvatanje realnosti i sad smo negde u toj realnosti. Jel, svesti smo toga da korona neće otići, ona je sa nama i bit će sa nama. I to je neki novi svet u kome mi sada živimo. U tom novom svetu brendovi nemaju priliku, nema mesta u stvari da oni budu introvertni.
jer njihova snaga će da se crpi iz poruke i snažne komunikacije koju oni imaju. Tako da čvrsto verujem da transparentna i kontinuirana komunikacija koja se fokusira na društvenu odgovornost i prati senzibilitet i potrebe potrošača će biti ona koja će u budućnosti i pobediti. E sad, to što ste promenili u Peru je dosta zanimljivo. Ono što vidimo na srpskom tržištu je da su veliki brendovi zapravo ojačali tokom pandemije ako su iskoristili svoju poziciju adekvatno. Zašto? Zato što je potrošač imao malo vremena da razmišlja o tome šta će da kupi i opredeljivao se za ono što prepoznaje i što mu je blisko. Tako da, to je bila prilika, da kažem, za velike brendove. I nije uvek lako, jer su marketing timovi morali da adaptiraju svoje poruke, morali su da adaptiraju svoje planove i svoje medijsko ulaganje. Naprimer, Zaječarsko brand, koji je naš lokalni ovde brand, je ove godine slavi 125 godina postojanja Zaječarsko pivare. Naša inicijalna ideja je bila, naravno, da pričamo o slavlju i kako mi slavimo 125 godina sa državljanima Srbije i sa našim potrošačima. Ali sada u ovo vreme nije baš reč slavlje i čitav taj koncept nije nešto što bi bilo relevantno. Tako da smo to prilagodili, tu komunikaciju, i pričali smo o tome da smo u svim trenucima sa našim potrošačima. I kad je teško, i kad je zabavno, i kad je lako, znači tu smo već 125 godina i ostaćemo sa njima. To je samo mali primer kako jedna komunikacija može da se preoblikuje u neku drugu vrstu kako bi i dalje ostali relevantni, a ne izgubili snagu zapravo te poruke. I u istoj toj reklami neka slavlja koja smo želeli da prikažemo smo zamenili sa nekim novim stilovima i načinima druženja koji su u datom trenutku bili relevantni i oslikavali realnost, u stvari kako su se ljudi ponašali. Time smo onda i ostali relevantni, da kažem, samim potrošačima. I sada, mislim da je donekle i lakše to raditi sa lokalnim brendovima, jer se fokusiraš na jedno tržište, na jedan senzibilitet i na, da kažem, evoluciju pandemije i status pandemije u toj zemlji. A globalni brendovi su, ja mislim, imali veći zadatak, zato što su morali da uzimaju u obzir mnogo različitih zemalja, mnogo različitih sentimenta i psiholoških stanja, ali pandemija nije u svim zemljama imala isti odjek, niti su svi započeli u isto vreme, kog je bio strah, a neko se već privikavao na novu realnost, jel? Tako da i to je isto dosta teško. Primer tu bi dala kao Heineken brenda koji je globalni brend, koji trenutno, na primer, komunicira na Heineken svojstven način koji je poprilično duhovit, poziva potrošače da uživaju u Horeci, ali kroz tu reklamu prikazuje novi način ponašanja i ophođenja u Horeci, koji nam je sada svima blizak i način pozdravljanja, i poziva ih da se tako odgovorno ponašaju kako bi ta ista Horeka, restorani, barovi, klubovi, kafići ostali otvoreni, kako bi potrošači mogli da uživaju u njima jedno veče, a i za dobrobit samog tog kanala prodaje koji je značajan za našu kategoriju. Tako da, to su neka dva primera iz naše industrije, iz naše kompanije, kako su se brendovi, da kažem, prilagodili novonastaloj situaciji, kako bi i dalje opravdavali poverenje koje im je ukazao potrošač. Hvala ti, Nedo. Mislim da su primjeri zaista bili relevantni i pravi, originalni. Primetili smo, naravno, te oglase i kampanje fantastične su. Dok si govorila, palo mi je na pamet kako mi već 20 godina, možda i više, možda i 25, pričamo o tome da je promena jedina konstanta. Mislim da smo sad zaista to doživjeli na jedan pravi način. I sad pomenula si adaptibilnost, koja mislim da je izuzetno važna, i možda sad smo na promenu navikli, ali adaptirati se, to je ključna situacija. I društvena odgovornost, koja se, čini mi se, iako sam vrlo često u temi, nikada više nije pominjala nego sada, što moram da priznam da mi je drago. Nažalost, situacija u kojoj je to izazvala nije dobra, ali eto, mislim da smo se probudili i mi i kompanije i da razmišljamo potpuno drugačije, a Heineken kampanja upravo o tome priča.
Igore, sada bih tebe zamolila, znači svi smo bili zbunjeni, svi smo uplašeni, pričali smo o tome. Znači, upravo Neda je pomenula kampanje, ostanite kod kuće, ali svi smo tu, zajedno smo, držimo se. Mi smo naravno iz print industrije i uvek smo očekivali, imali smo probleme s vizualima, jer vizuali kampanje nisu odgovarali, vizuali se naravno pripremaju mnogo unapred, mi smo ušli u eru pandemije, lockdowna i naravno da sva ta druženja koja pogotovo industrija iz koje je Neda podržava, znači na otvorenom puno ljudi nije mogla da nastavi kampanje ili da započne sa planiranim vizualima. Znači kriza nije moda svakako i sad možda je vreme da se nešto sasvim drugačije uradi, da ojačamo te veze o kojima smo pričali i poverenje. Šta će se promeniti, Igore, u načinu komunikacije i pristupu brendova? Kod Neda imamo fantastičan primer kako su oni to uradili. Da li ti možeš da nam kažeš ili neki konkretan primer klijenta ako želiš ili uopšteno? Hvala Nedi na fantastičnom uvodu. Ono što ja mogu da vam kažem, iz naše perspektive to je izgledalo ovako. Znači, došao je mart, došao je lockdown, odjednom kampanje su išle, neke kampanje koje nisu odgovarajuće situaciju u kojoj smo se našli, one su išle do kraja marta, onda se sve to zaustavilo zato što brendovi prosto nisu bili sigurni šta treba da komuniciraju. Onda su svi prešli na komunikaciju, ostanite kod kuće, držite distancu, budite odgovorni. E onda smo u maju imali izlazak iz vanrednog stanja, tako reći neki povratak u normalu, e onda su se brendovi našli u problemu šta sad da komuniciramo. Sad više ne možemo da komuniciramo ostani kod kuće, toliko da drži distancu, ali nekako treba da se vratimo u normalan način komunikacije, koliko toliko normalan, moram da kažem, nismo više u istoj situaciji kao što smo bili pre korone, niti ćemo biti u istoj situaciji, ali nekako smo imali taj vakum gde nismo znali, niko od nas nije znao šta konkretno treba da komuniciramo. I ono što je moje zapažanje, nekako brendovi koji imaju jak identitet i jasnu strategiju pozicioniranja ka potrošačima, šta su oni, arhetip brenda, oni su mnogo lakše komunicirali zato što su znali šta su, znali su šta potrošači očekuju od njih i onda su tačno samo komunikaciju prilagodili tome što je očekivanje. I na taj način mislim da će se i u budućnosti odvijati, da kažemo, adaptacija komunikacije brendova. Prosto brendovi koji nemaju svoje jako ja, da tako se izrazim, će imati dosta veliki problem u komunikaciji. Ono što je osnovni zadatak svih brendova u budućnosti je nekako ojačavanje sopstvene pozicije, ojačavanje sopstvenog arhetipa i slike o sebi, odnosno povezivanje sa svojim potrošačima na tom nivou kako bi to kasnije mogli da komuniciraju na različitim nivoima. Ukoliko vi imate jasno definisano svoju poziciju, svoju ulogu, onda ćete se mnogo brže prilagoditi svakoj situaciji koja je ovakva kao što je korona. Imali smo, na primjer, i druge situacije koje su se desile u ovom periodu. Imali smo, na primjer, Facebook bojkot, koji je isto pokazao, koji je bio dosta problematičan za brendove koji su ono u mnogome zavisnosti od Facebook komunikacije, zato što odjednom vi nemate glavni kanal gde se oglašavate. Šta sad radite? Ali pritom ako imate tačno određenu strategiju nastupa, vi ćete lako pronaći drugi kanal gde se nalaze vaši potrošači. Međutim, ako ste sve to stavili na kartu, ja se oglašavam na Facebooku, e onda ste bili u problemu. Ono što je poenta, meni se čini i na osnovu ovog, meni su isto ovi podaci koje si Milice pomenula na početku bili dosta interesantni, zato što se meni čini iz onoga što ja mogu da vidim da je lojalnost dosta bitna bila u ovom momentu i tu se slažem se, na jednom top of mind je jedan od najbitnijih parametara koji brand treba da ima u ovom trenutku, zato što upravo to, uđem u prodavnicu, dođem do rafa sa pivima, znači ja ne želim da razmišljam o tome, nemam vremena. Uzmem ono prvo što mi je na pameti, aha, hoću Heineken, hoću Laško, hoću šta god, uzmem i to je to. To se isto odnosi na druge kategorije, ali ne na sve. Interesantno je da postoje kategorije koje apsolutno nemaju nikakvu lojalnost. Uglavnom su u pitanju neki FMCG proizvodi,
na primer, ne znam, pelene, ne toliko pelene, ali ubrusi, toalet papir i tako dalje. Tu se kupuje ono što je najbliže, najbliže očima, što je najpovoljnija cena, gde odgovara veličina pakovanja. I to su neke stvari koje, o kojima isto treba, treba voditi računa. Znamo svi sa onom, za onu paniku sa toalet papirom, tako da je, da je tu isto, mislim, izuzetno složeno pitanje, naravno. Postoji jako mnogo, aspekata o kojima treba razmišljati kada pričamo. Komunikacija je samo jedan od tih aspekata. Postoji jako mnogo aspekata o kojima treba razmišljati kada se postavlja sistem komunikacije brenda koji je otporan na ovakve izazove. Svakako, rekli smo, brend arhetip, pozicija brenda, ali isto tako moramo da razmišljamo o nekim drugim stvarima, o pakovanju, o distribuciji. Recimo, jako interesantan podatak, pričat ćemo kasnije, kada pričamo o distribuciji i e-commerce-u koji je doživio veliki skok, postoji jedan interesantan podatak da recimo 70% poručbina koje su napravljene online u vreme COVID-a nikad nisu isporučene. To je isto nešto o čemu treba da vodimo računa. Tako je. Tako da, eto, ukratko je to tako izgledalo. Igore, palo mi je sad na pamet dok sam te slušala da je filtracija nešto što će da se desi. Dok si govorio o tome kako brendovi koji umeju da se ponašaju na tržištu i koji imaju lojalne potrošače egzistiraju. Znači, mislim da će se napraviti filtracija. Nažalost, to znači ono što niko od nas ne želi, a da će se mnogi brendovi verovatno ili ugasiti, da će ih preuzeti neko drugi i to će se desiti i sa malim i srednjim preduzećima, naravno. To je ono što nas očekuje i vrlo je zanimljivo sve ovo što si rekao apropo oglašavanja i Facebooka, i mislim da je to nešto o čemu zaista treba, na šta treba staviti, da kažem, neki uzvičnik, da razmišljamo o tome kako komuniciramo. Slušajući i Nedu i tebe, setila sam se nedavnog razgovora sa jednim od naših dragih klijenata, u pitanju su proizvođači vode zapravo, i oni su imali, znači, tu najveću diskrepancu zapravo u prodaji u tim malim pakovanjima koja se u tim momentima apsolutno nisu tražila, jer deca nisu išla napolje, nisu išla u školu, nismo vežbali toliko, nismo trčali da bismo zapravo imali potrebu za tim pakovanjima. Hvala vam, Vanda, moja draga sagovornica, ne prvi put u ovakvim sastancima. Ja bih do duše više voljela da su oni in vivo, ali šta je tu je. Pričamo stalno, Vanda, o promeni. Već smo i pričali, dominantna emocija strah, ali svi smo se na neki način promenili. Promenili smo i navike, naravno, bili smo prinuđeni. Kako iz vaše grupe, kako odgovarate na, na nove potrebe tržišta i potrošača, i kako ćete, kako je najbolje da nađemo neku meru u toj komunikaciji? Čini mi se da je sada ljudima i možda i previše da stalno pominjemo COVID-19, koronu, nove mere. Gde je mera da to ostane njima zanimljivo, da ne preteramo, a da opet budemo odgovorni sve ovo što je negde pomenulo? Dobar dan još jednom. Hvala Milice na ovim lepim rečima. Moje zadovoljstvo je s moje strane. Svaki naš razgovor je zaista i ovako javan i manje, i onaj koji nije javan je zaista jako zanimljiv i koristan. Pre svega, mi kao agencija, odnosno, ajde da ne pričamo o nama kao agenciji, nego generalno mislim da agencije u ovoj situaciji su takođe imale moment koji, kad je trebalo da razmisle šta je njihova uloga u celoj ovoj priči i kako one treba da se postave u odnosu na situaciju na tržištu, potrošači, svoje klijente. One agencije koje su stvarale odnos sa svojim klijentima koji je partnerske prirode, gde oni zajedno sede, razmatraju, razmišljaju i tako dalje, mislim da su imale veće šanse da kao da izađu sa dobrim rešenjima i da na adekvatan način odgovore ovoj nastaloj situaciji, da na adekvatan način izađu pred svoje klijente sa interesantnim, kvalitetnim i smislenim idejama. To je što se tiče našeg prilagođavanja. Kad je reč o porukama, mislim, i Neda i Igor su dosta toga već rekli. Ja ću samo da kažem jednu stvar. Ono što je Igor rekao, to je ko ima izgrađen identitet, ko ima
koji zna šta je njegova esencija, koji zna koji je njegov arhetip, se lakše prilagodio. Naravno, onaj koji komunicira i prati tržište sve vreme i kontinuirano, taj je neko ko svakako ima šanse, imao je šanse da se lakše ovoj situaciji prilagodi. Te tako i mi kao agencija, pošto non stop pratimo tržište, što u smislu kroz primene nekih naših tulova istraživanja, što kroz, kažem, konstantnu komunikaciju i razmjenu informacija sa svojim klijentima, smo također dosta brzo i lako mogli da odreagujemo i prilagodimo naše predloge, naše kreativne rešenje i poruke sa kojima smo išli ka našim klijentima vezano za komunikaciju njihovih brendova. Kako biti u liniji sa događajima, odnosno sa novim načinom života, a ne biti, da kažemo, dosadan ili čak možda i iritantan, da se ne bi, jer pominjanje COVID-a i tako dalje svakako je nešto što dodatno generiše strah, jer već to kad izgovorite ko od COVID, ljudi su već u dosta lošem raspoloženju. Pa mislim, jednostavno i komplikovano isto vreme. Jednostavno zato što treba samo primeniti ono što su nova pravila ponašanja novog života. Znači, ako smo do sada pričali, ja mislim da je to negdje Neda pominjala, Igor, ako pričamo o zabavama i druženju, treba da pričamo o zabavama i druženju na način kako to sada ima smisla i kako je to odgovorno. Ne možemo sad komunicirati zabave i žurke onako kako su one nekad bile. Ne, mi sad treba da komuniciramo i da kreiramo atmosferu i ambijent koji je potpuno u skladu sa onim što aktualne okolnosti dozvoljavaju. Jer ne smemo, mislim, odgovornost brendova, tako i nas kao agencija koji izlazimo, koji sa njima sarađujemo, je sada možda čak i veća nego ikada. Zato što mi svakako izlazimo sa komunikacijom i svakako pratimo ono što se dešava, ali moramo da budemo odgovorni, moram da priznam, nekada smo odgovorni od samih institucija. Čak ne nekad, nego mislim vrlo često. Što su neka svetska istraživanja pokazala, da ne ispane sad da ja kritikujem samo naše društvo, istraživanja, sad ću napraviti kratku digresiju, istraživanja koje su rađene sada na svetskom nivou, baš kroz našu mrežu, su pokazala da potrošači, odnosno građani, više veruju brendovima nego institucijama i medijima kao takvim, znači onim mas medijima. Jer brend je tu i ima nameru da ostane, evo kao što je Zaječarska s nama 120 godina, tako je i Coca-Cola koja je preko 100 godina, tako, znači mi smo tu i naši brendovi su tu i oni imaju nameru da nastave da žive i sa nama i sa budućim generacijama. Da bi to uradili, oni moraju da imaju svakog trenutka odnos prema tržištu na vrlo veoma odgovoran. Tako da je to samo pitanje, ako su pravila sada da se skupljamo preko, da ne može da nas bude više od 10 na jednom mestu, pa naša reklama ne može da ima više od 10 ljudi na jednom mestu i to mora da se dešava u nekom otvorenom prostoru, mora da se poštuje distanci itd. Znači, to je taj način kako ćemo mi na jedan posredan način da komuniciramo i da učimo i potrošače i podstičemo da se oni odgovorno ponašaju, a s druge strane tako ćemo i sebe da sačuvamo i da pokažemo svoju odgovornost prema aktualnoj situaciji. Evo za kraj, ali ne manje bitno, u ovom prvom krugu pitanja imamo jedno akademsko gledište, znači profesorka Novčić. Kako vi vidite, sad smo čuli iz prakse ljudi koji zaista i itekako znaju o čemu se radi trenutno na tržištu, kako vi posmatrate razvoj komunikacije u ovim uslovima nove normalnosti, kako vam se čini uopšte da brendovi, evo i ove koje smo pomenuli, one koje sigurno sam pratite, kako se prilagođavaju, odnosno kako prilagođavaju svoju komunikaciju novonastaloj situaciji? Dobar dan i sa moje strane. Izuzetno mi je zadovoljstvo sam u ovakvom lepom panelu na temu koja je vrlo zanimljiva i pre svega potrebna da se o ovome mnogo više priča. Pa mislim, ono što se negde prožimalo kroz sva izlaganja prethodnika jesu te promene i svi brendovi su prošli kroz različite faze promene i danas su u različitim fazama.
ja pošto dolazim sa akademije, moram da se pozovem malo na nauku, prostite, neću da dužim. Ali ovo što se nama dešava, znači šta je novo? Nova je ova situacija koja je zadesila ceo svet i to je nešto na što niko nije mogao da se pripremi, niti da isplanira, niti da ima adekvatan odgovor. Ono što nije novo jeste prilagođavanje promenama potrošača. Znači, vi svi ste negde pričali iz perspektive kompanije ili agencije, znači ljudi sa ove druge strane, meni nekako posao nalaže da ja više gledam kako to potrošači sagledavaju i sve što se dešavalo u komunikaciji brendova može se sažme u krivu promena Kubler-Ross, koja jako jasno govori o tome koje sve faze prolazi čovek kada nastane neka promena. I ovo je bila promena, nepredviđena situacija u kojoj smo se svi zajedno našli, uključujući i kompanije i brendove. A ako pretpostavimo da iza brendova stoje ljudi, pretpostavit ćemo da se onda brendovi i ponašaju kao ljudi i to je negde, jel, pretpostavka. Tako da, sama evolucija komunikacije brendova u ovoj situaciji je bila isključivo vođena onim što se i trebalo je da bude vođena onim što se dešavalo na tržištu. Šta je evidentno? Veliki i snažni brendovi poput Nike-a na globalnom nivou bukvalno su doslovce prošli svaku fazu krive promene Kubler-Rossa. Mislim, to je toliko neverovatno, prođete od faze šoka, poricanja, frustracije, depresije, oni su uspeli da prate kako su se osjećali njihovi potrošači i ciljna grupa i da svoje poruke tome prilagode. E sad, što se tiče lokalnih brendova i generalno brendova u ovom regionu, svako se prilagođavao na svoj način i ja bih to negde onako podvukla u dve linije ili dve grupe kategorije brendova. Jedno su bili oni koji su slušali svoju ljudskost, odnosno ono što su intuitivno kao ljudi koji stoje iza brendova osjećali, pa rekli ok, ja ću u prvoj fazi da stopiram komunikaciju pa ću se prilagoditi pa ću videti šta ljudi rade. A neka druga kategorija, mislim, da me ne shvatite pogrešno, onda ne postoji pogrešan odgovor, prosto svi smo bili u novoj nepredviđenoj situaciji, a drugi su bili oni koji su smatrali, ok, možda to nije baš tako, ajde mi da nastavimo se ponašamo normalno, pa su se u ta dva procesa nekako snalazili kako su znali i umeli. Ono što je definitivno kriza izazvana pandemijom koronavirusa pokazala da je danas više nego ikada važno da brendovi imaju stav, da više nego ikada, i mislim da je to sad nešto što će postati nova normalnost, da će u budućnosti se očekivati od brendova, velikih posebno, da imaju stav i komunikaciju usmerenu ka društveno važnim pitanjima. To vam se kasnije pokazalo i kad se pojavio pokret Black Lives Matter. Bilo je jako važno u Americi posebno da brendovi kažu što oni misle po tom pitanju. Znači, vi ne možete da ostanete nemi, vi ne možete se praviti da se ništa ne dešava. Možemo da debatujemo o tome da li je trebalo da neko ranije odreaguje ili ne, ali ono što je definitivno danas, brendovi moraju da imaju stav. Super je za one koji to već imaju, pa im je posao donekle lakši, ali je to nešto što će u budućnosti i oblikovati komunikaciju. I opet, još jedna bitna stvar koja je proizašla iz svega ovoga, potrebe potrošača su se trajno promenile. One će se možda u nekom trenutku vratiti, ali ono što je evidentno i što je i kod nas bilo prisutno, mada i danas to vidite, online prodaja je skočila četvorocifreno. Kogod nije stigao u tom procesu da se prilagodi novim potrebama potrošača, to je i danas imate primer Zare koja na globalnom nivou je donela poslovnu odluku da se prebaci na online kupovinu, pa ako danas odete u neki tržni centar i posjetite radnju, vidjet ćete su radnje poluprazne i usmeravaju vas da kupujete direktno preko nekih telefona koje zaposleni imaju ili da idete vi na online shop. I to je ta digitalna transformacija, to nije ništa novo. Mislim, sve ovo o čemu mi pričamo bi zapravo trebalo da bude sastavni deo poslovanja svake kompanije i komunikacije brendova. Samo je sa pandemijom koronavirusa postala glavna tema i negde u fokusu, a to ćete me, ispravite me ako grešim, Nedo i Igore, a i Vanda, za tebe znam sa druge strane kako sagledavaš sve to, fokus poslovanja i fokus nečega što će biti prioriteti brendova u budućnosti. Ja mislim da je Neda pomno slušala i mislim da ima da doda, čini mi se da sam primetila neku reakciju kod promene totalne navike potrošača, jer sam upravo Neda. Pa da, zato što definitivno se njihove potrebe menjaju i mislim da
su mnogo više osvestili šta je potrebno društvu. I brendovi koji budu igrali na tu kartu, da kažem, i koji to budu prepoznali, koji sa njima budu pričali na taj način, će da pokažu stav po tom pitanju i da ih privole jednostavno k sebi. A sa druge strane, digitalizacija koja već dugo je tu prisutna među nama i pričamo o njoj, a malo više pričamo nego što radimo, rekla bih, COVID-19 je značajno to ubrzao, značajno. Znači, Srbija, na primjer, ima jako razvijene kanale prodaje i route to market, i organizovanu trgovinu, i male STR lance, i pregršt pekara, i kiosaka, ali online kupovina je zapravo zaista mala. I svi su stalno svake godine u svoj biznis plan stavljali kako će staviti fokus na e-commerce i online kupovinu. Ali jako malo novca, vremena, resursa se ulagalo u isto. E, kada se desila pandemija i kada se skratilo radno vreme prodajnih lanaca, mnoge kompanije su to pitanje jako brzo pokrenule, što same, što uz partnerstvo svojih kupaca, da li veleprodavaca ili retailera kao što su Maxi, Deleze, Univer Export i tako dalje, kako bi to proširili, jer je to jedan od načina da se prilagodite novonastaloj situaciji i da budete uz vaše potrošače, jer njima će biti potreban, jel nadate se, vaš proizvod tokom vikenda kada su sve radnje zatvorene i vi želite da im pružite priliku da mogu da dođu do vaših proizvoda. Oni su koji su to uradili, su nešto i dobili tokom tog perioda. E sad, samo mislim da je poenta da se sada to nastavi i da se fokus na to, kako da kažem, ostavi, a da ne zamre sada kada smo ušli u novu fazu normalnosti i kada smo se, da kažem, približno vratili nekim svojim starim navikama. Da. Tako da, nastaviti u tom pravcu mislim da je ključ. Mislim da je ključno to što je Ivo rekao u prvom krugu razgovora, to je da sad ako želiš da se definitivno prebaciš na neku drugu vrstu poslovanja, digitalno je ono ka čemu većina ide, ti moraš da imaš odgovarajuću platformu ako želiš da te usluge zaista budu takve, ali imali smo primer da nije isporučeno, ali tako Igore, to si ti pomenuo. Isto tako, većina kompanija, to je ranije bilo vrlo često u mojoj profesiji, tu će me Vanda razumeti, kada je odjednom bilo u modi da uzmemo nekog PR-a, pa sad daj, šta treba da ima taj PR, i sve je bilo naravno potpuno pogrešno. Tako su sad dešali, ja hoću da imam chat, hoću botove, hoću da imam chat roomove sa potrošačima, u stvari nemam nikoga ko je 24 sata iza tog ekrana i ko prati zapravo te potrebe. Tako da meni se dopada, ja moram da pohvalim turističke agencije koje su u ovo vreme, kada za njih uopšte nije povoljna situacija, čak su na listi među najpogođenijima ovom krizom, ili tako, oni su što se tiče tog nekog customer relationsa odlični, vrlo promptni, sve što imaju na svojim sajtovima i funkcioniše, tako da sam neretko i četovala sa njima i dobijala vrlo, vrlo brzo, vrlo relevantne informacije. E sada, pošto ja sam pripremila, odnosno moja koleginica Ruža Veljović iz Diplomacija, koja je ovom prilikom pozdravljam, zaista fenomenalno pitanje i ja ću se sad truditi da mi smo u prvom razgovoru dali već neke odgovore. Nedo, ti si mi rekla, pričala si mi o tome kako ste se promenili vizuali, kako ste menjali brendove, ali sad s obzirom na to da ti imaš dobar background i u salesu, je li tako, šta procenjuješ za budućnost? Koliko će biti važna ta intersektorska saradnja? Znači, koliko je to važno? I kako procenjuješ dalji razvoj na tržištu komunikacija? Da li će neke usluge da dožive transformaciju i da li će se pojaviti neke nove o kojima možda ne znamo ništa, a negde su izvesne, odnosno potrebne? Ok, ajmo prvo medije i komunikaciju. Znači, ako krenemo od pandemije, videli smo u toku pandemije ogroman porast gledanosti televizijskog programa. Ako zagrebamo malo dublje da vidimo šta su to ljudi gledali, oni su gledali informativni sadržaj, što nam govori o izuzetnoj zabrinutosti javnosti u vezi sa virusom COVID-19.
E sad, u istom periodu smo spoznali i veliki rast digitalnih mreža, to jest posećivanje digitalnim mrežama i vreme koje su ljudi provodili na njima. Jer su na taj način brzo želeli da se updateuju, da kažem, što se tiče COVID-19 i situacije u zemlji, kao i nekih novih mera koje je možda krizni štab uveo baš tog dana. Kako se stabilizacija dešava po pitanju pandemije, ljudi počinju da se vraćaju nekom normalnom životu, znači počinju da se druže, počinju da provode više vremena van kuće, samim tim gledanost televizijskih programa opada i vraća se na neku svoju normalu. Ono što je zanimljivo je da posvećenost i vreme provedeno na digitalnim i socijalnim mrežama ostaje. Znači, to je neka navika koju smo usvojili, ja bih rekla, i mi očekujemo da će se tako i nastaviti. E sada, Igor je spomenuo nešto jako zanimljivo, a to je Facebook i oglašavanje na Facebooku i Stop Profit for Hate, koje su mnoge kompanije, kao što je Coca-Cola, Heineken, podržale u tom periodu. Jeste bilo teško, znači govoreći iz cipela nekoga koji je to prošao, jeste bilo teško, jer si ti u tom datom periodu imao prekid, da kažem, komunikacije kroz taj mediji sa potrošačem, koji je učestao, jer ti vrlo često komuniciraš sa potrošačima kroz te medije, znači na nedeljnom nivou ili maksimum dvonedeljnom nivou. Samim tim se moralo tražiti alternativno rešenje. I mislim da su brendovi i kompanije fokusirani i da su vrlo voljni da podrže neke alternativne načine komunikacije kroz digitalne mreže. Naprimjer, u Srbiju je pre dva meseca došao Spotify. Spotify je streaming servis koji svojim potrošačima, to jest korisnicima, pruža najraznovrsniju muziku. Znači, možete preko njega slušati najraznovrsniju muziku. On je trebao doći u Srbiju 2019. pa krajem 2019. pa početkom 2020. pa ga je onda pomerio COVID i došao je pre dva meseca. Broj korisnika na Spotify-u raste iz dana u dan, kao i vreme koje korisnici provode na Spotify-u. Mi smo ponosni partner Spotify-a zato što smo prepoznali njegovu vrednost i različitost koju on pruža potrošačima. Pogotovo u ovom vremenu sada kada nemate koncerte, nemate festivale muzičke, jednostavno nekako se sve to preorijentisalo na bašte, kuće, placeve i tako dalje, gde vam Spotify daje mogućnost da uživate u dobrom zvuku i u raznovrsnoj muzici na jedan bezbedan način. I mislim da će brendovi u budućnosti raditi mnogo više takvih stvari, ali to jeste rizik podržati nešto što je apsolutno novo. Tako da, i mislim da će se fokus na digitalne mreže samo još više ojačati. E sada, lično ne mislim da za uspješnost brenda je uopšte dozvoljeno da brend komunicira, da kažem, jednodimenzionalno. Znači, ne možete biti ekskluzivno na TV-u ili ekskluzivno na radiju. Mislim, ako ste veliki brend, jel? Ako ste veliki brend. Zahtjeva se obuhvatnaciju, jer vas konzumiraju ili pretenduju da vas konzumiraju široke narodne mase. Neki od kojih su starije, neki od kojih su mlađe. Starije populacije mnogo više gledaju televizijske stanice, sam tim potrebna vam je reklama tu. Mlađe populacije mnogo više vremena provode na digitalnim mrežama, sam tim potrebna vam je kontent za to. I drugačije kreative, drugačije poruke, jer poruka na televiziji traje dva meseca, a poruka na Facebooku se menja, jel, ili adaptira iz nedelje u nedelju, gde možete biti kreativniji i gde vi zapravo, šta je razlika između ta dva, na primjer, medija komunikacije, gde ti imaš direktnu komunikaciju sa potrošačem, on tebi može da odgovori. Ti kada plasiraš reklamu na televiziji, nema odgovora, on je samo odgledao. A ovde on može da reaguje na to. Znači, imate neku, da kažem, dvosmernu komunikaciju. Tako da mislim da mediji moraju biti sveobuhvatni, mislim da je jasno da u dato vreme brendovi moraju mnogo više pažnje, vremena, energije i para na kraju dana budžeta da ulažu na digitalne mreže i na nove neke aplikacije, streaming servise i tako dalje, kako bi ostale relevantne svojim potrošačima.
Naravno, opet se ograđujem, zavisi od kog brenda. Ako ste brend koji komunicira sa tinejdžerima, oni su prvi u svemu, oni prvi hoće da probaju sve. Te vam je posao, da kažem, otežan da i vi kao brend morate biti prvi u svemu. Za razliku od brendova koji se fokusiraju na, ne znam, 50 i plus, koji su možda ustaljeniji u smislu te komunikacije i medija koje konzumiraju. Još samo jednu stvar koju bih rekla je da zavisi od toga šta hoćeš da komuniciraš, šta želiš da kažeš. Ako imaš neku kontinuiranu priču, onda možeš da imaš te sveobuhvatne medije. Ako želiš da brzo ostvariš neku svest kod potrošača i da mu kažeš o nekoj inovaciji ili da mu preneseš neku brzu poruku, e onda moraš baš jako da komuniciraš kroz sve medije, da uključiš bilborde, da uključiš radio, znači onda se širi, da kažem, taj spektar kroz koji komuniciramo. I sve to je, da kažem, strategija ili ti slovo na papiru, marketing timova uglavnom, koji da sprovedu komunikaciju ka potrošaču, ali to dalje ostaje u vazduhu. Potrošač je to primio k znanju i prodaja se nije desila. Prodaja se dešava, to je moment istine kada neko stane ispred rafa. E tu ulazi prodajni tim koji to obezbeđuje. Znači vidljivost na terenu, vidljivost u objektima, koliki shelf share ti imaš, koliko pozicija je ono što će uz to komunikaciju predodrediti da li je brend uspešan i neuspešan. Tako da na pitanje da li mora da postoji sinergija između marketinga i prodaje, apsolutno, jer u suprotnom marketing planovi, ambicije za brend će ostati samo planovi, znači neće se sprovesti u delo, jer veliki deo toga mora da se prevede ili ti prenese na tržište, na prodajni objekat, kako bi u potpunosti zaživeo. Hvala Medo. Igore, prosto mi se sad nameće pitanje. Mi smo navikli pre ove situacije kako se planiraju kampanje, potpisuju se ugovori, imamo godišnje ugovore, zna se kada će šta da ide, to je bilo što po sezonalnosti, što po, naravno, nekoj promociji određenih novih proizvoda. Molim te, kaži nam kako će se kampanje planirati u budućnosti, da li to iko zna, pošto pretpostavljamo da ne, ali eto, možemo da pretpostavimo. Eto, tu je neko pitanje za tebe koje bi trebalo i da poentiram. Pa znaš kako, ono što mi vidimo kao rezultat ovog COVID-a je nekako shift, sve veći shift ka nekom performance oglašavanju. Mi na nivou agencije beležimo rast performansa u zavisnosti od kategorije između 15 i 30%. I mislim da je, kako ti kažem, to će u budućnosti da izgleda tako što ćete imati awareness komunikaciju koja će osnaživati brand, ali neće biti toliko izražena, odnosno neće biti, vi sad imate ljude koji, odnosno kompanije koje se oglašavaju samo kao kroz awareness. Mislim da će ovaj porast e-commerce koji se desio i koji ja mislim da je tu da ostane, da dovede do toga da će performance oglašavanja da doživi svoj procvat, da tako kažem. Tako da ćete imati kombinaciju awareness oglašavanja gde ćete pričati o svom brendu, gde ćete pokazivati svoj brend svojim korisnicima, a s druge strane ćete imati dobar deo budžeta koji će odlaziti direktno u performance, gde ćete vi prodavati online, bukvalno. I to onda je ulazimo u performance na Google-u, na Facebooku, na programatiku, na nekim drugim kanalima, ulazimo u dinamičke oglase, u retargeting i tako dalje. Ali generalno mislim da je to i sad prisutno. Znači, mi nekako kampanje delimo na ono što se dešava stalno. To je obično performance, to mi zovemo always on. Znači, vi imate kampanju koja je stalno tu, 24/7, 365 dana u godini, koja služi da se podignu prodajni rezultati. I onda imate, u zavisnosti od toga šta vam je u fokusu u tom momentu, imate jedan, kako da kažem, segment awarenessa gde govorite ono što hoćete da potrošači čuju. Ne mislim da će se to mnogo promeniti. To da li ćemo uvesti neki novi kanal, da li ćemo da se oglasimo na Spotify, na TikToku, na Snapchatu, to nije suštinski bitno. Sam izbor kanala nije toliko važan koliko je važno da znamo kakva nam je strategija oglašavanja. I opet se vraćam tu korak nazad onome što sam pričao o strategiji brenda. Ako imamo jasno definisanu strategiju brenda, onda nam je mnogo lakše da postavimo, kako da kažem, roadmap oglašavanja, kako hoćemo da naša poruka stigne do onoga ko treba da čuje.
Igore, ja sam stvarno prezadovoljna. Evo, ja sam čak dok si ti govorio, pravila i neke mini beleške da bih donela taj zaključak jedan, da Maja kaže, da ne kaže Maja, sada smo mnogo više pitanja otvorili nego što smo zaključili. Znači, drage kolege, pošto pretpostavljam da ovo prate kako naše kolege, tako i ljudi koji vode brendove, znači, definisana strategija, znači ona mora biti definisana bez obzira na to što smo mi trenutno u vrlo uzburkanom periodu, i performans oglašavanja. Igor, ali treba još nešto da dodam? Znači, to je vodilja. Treba, ono što bi ja dodao sa aspekta komunikacije, ono što smo mi videli, mi smo uradili jedno istraživanje Direct Perspective, gde smo pričali sa vodećim ljudima kompanije u Srbiji, i ono što je nekako zaključak, da, svakako će e-commerce biti jedan od fokusa koji će se desiti u budućem periodu, ali što se tiče komunikacije, meni se čini da je iskrenost u komunikaciji brendova nešto što će biti ključ. Jer ako vi imate, vratimo se na situaciju sa COVID-om i vratimo se na gomilu donacija koje su sve kompanije, velika većina kompanija u tom momentu davale i bolnici na sajmu, na primer, i tako dalje, i nekako je potpuno vidljivo, bar meni, ljudima s kom ja komuniciram, kada je ta komunikacija iskrena, a kada je to urađena da bi se neko fotografisao. Znači, i mislim da je ta iskrenost u komunikaciji nešto što će biti realan benefit brendova koji su stvarno iskreni i koji to rade u sklopu svog arhetipa i slike koju stvaraju sebi. Mislim da je ta nekako iskrenost u komunikaciji još jedan od bitnih parametara. Ovo mi je zaista sjajno što si rekao, jer ja sam nekada davno, ali 10 godina vodila komunikacije naše grupe, i uvek sam govorila da je najvažnije da kažemo istinu našim čitaocima, ljudima koji su oko nas, pa makar ona trenutno i ne bila sjajna po nas, ali reći ćemo izvinite, pripremit ćemo, odradit ćemo, samo nikako laž, jer je to toliko zaista vidljivo, i onda ponekad bude i smešno, i vrlo često osetimo onaj transfer blama o kom smo nedavno pričali. Sad mi je ovo sve što je Igor rekao, Vanda, super šlagvord za tebe. Znači, da li su brendovi ranjivi, a vidimo da jesu, da li im je narušeno poverenje i kako ga povratiti? A ako misliš da nije, kako ga produbiti? Ali mislim da se ovaj razgovor zapravo negde i pokazao da smo svi ranjivi. Brendovi su naravno ranjivi, brendovi žive život koji mi živimo, znači koliko je čovek u svom životu kroz svoje ponašanje i situacije kroz koje prolazi ranjiv, toliko su i brendovi ranjivi naravno. A pogotovo kada se dođe u situaciju koja je ovako potpuno nepoznata, iznenadna, šokantna i tako dalje. Mislim da je neko rekao u jednom momentu da, a možda si ti to rekla, da će ovo vreme zapravo prosejati, da tako kažem, malo pročistiti, profiltrirati stanje na tržištu, u smislu koji će brendovi opstati, koji neće. Pretpostavka je da će veliki opstati, a da će mala i srednja preduzeća imati veći problem. Ja se tu ne slažem do kraja sa tim malim i srednjim koji će imati problem. Mislim da je suština prevashodno u vrednostima, u istinitosti, o transparentnosti koje smo pričali, jer imamo dve stvari koje ovde Igor rekao i, mislim, provlače se kroz sve naše izjave, a to je da s jedne strane svi koji komuniciraju, brendovi ili kompanije, i mi koji kreiramo komunikaciju, moramo s jedne strane da budemo svesni svojih vrednosti, te vrednosti moraju da budu iskrene i istinite, mi moramo da se u svakom koraku ponašamo u skladu sa tim vrednostima, od toga kako komuniciramo u medijima do toga kako se nalazimo na kraju krajeva na mestima prodaje. Znači, ako imamo s jedne strane te vrednosti koje su vrlo stabilne i čvrste, bez obzira da li je neko mali ili veliki, on će opstati, jer će to potrošač znati da ceni, jer to je ono što je sada potrebno. U trenutku kad pričamo o poverenju, ja ću se vratiti ponovo na ono što sam u jednom momentu rekla. Neki brendovi su sigurno izgubili poverenje, ali i dalje brendovi i kompanije imaju veće poverenje i biznis nego neke druge institucije za koje bi se to očekivalo više da imaju u ovom svetu. Samim tim, jer imaju svest o toj svojoj odgovornosti i dugotrajnosti koju očekuju ispred sebe. Ako pričamo o ovome što je rekao Igor,
s jedne strane awareness. Kroz awareness ćemo, kroz kampanje awarenessa ćemo pričati o svojim vrednostima. Te vrednosti ćemo komunicirati kroz performance marketing, jer, odnosno komunikaciju, jer ako, ono što Igor rekao, imamo situaciju da u 70% slučajeva neki reka roba nije isporučena, opet imamo problem sa poljuljenim poverenjem. Mislim da komunikaciju moramo posmatramo šire sada. Ne možemo da posmatramo komunikaciju samo kroz oglasne poruke i oglašavanje, nego i mesto prodaje i pozicija na polici i kako izgleda pakovanje i šta to pakovanje na sebi nosi i kako ide distribucija te robe koje sam ja poručila, preko čega god da sam poručila, sve je to komunikacija sa potrošačem i sve to jednako učestvuje u stvaranju ukupne slike i poverenja ili nepoverenja potrošača prema nekom brendu ili nekoj kompaniji. Dakle, ako je narušeno poverenje, a verovatno negde jeste, zato što se nisu svi jednako snašli i nisu imali svi jednake uslove, činjenicom da nisu možda dovoljno pratili tržište i potrošače, pa nisu imali možda adekvatnu reakciju u jednom momentu, vraćanje poverenja će biti samo vraćanje u ono što je normalno. Znači, šta ja kao čovek očekujem od sebe, od svojih prijatelja, od svog okruženja, pa tako i od brenda u koji želim da konzumiram. Dakle, to je upravo to. Iskrenost, transparentnost, stabilnost, kontinuitet. Pa čak i ako se pogreši, činjenicom da smo sada na digitalnim medijima, i ono što Igor rekao, ni ne da mi sada imamo dvosmernu komunikaciju, možda ćemo pogrešiti, ali ćemo biti iskreni reći pogrešili smo. A pošto smo pogrešili, uradit ćemo ovo da bismo tu grešku ispravili. I važno je biti iskreni kada čovek misli da nešto nije u redu, jer ako nije iskren, brzo ćemo dobiti bumerang koji kaže pa ne, nemoj to da mi pričaš kad to nije tačno. Tako da, poverenja razna su se narušila tokom ovog perioda i narušavaće se verovatno, jer mi ulazimo iz faze u fazu, mi još uvek ne znamo šta nas čeka. Kad je reč o planiranju, ono što je Igor pričao, on je pričao sada o tome kako se pristupa planiranju. Planiranje je takođe velika tema. Koliko uopšte daleko mi možemo da planiramo? Mi možemo da planiramo do kraja meseca septembra, jer tada moramo da čekamo da imamo šta će biti sa školama. Da li će ponovo da pandemija, odnosno epidemija, bukne kod nas. Znači, tu imamo jako kratko planiranje i moramo da budemo na dnevnom nivou spremni da pratimo i da reagujemo. Tako da, ako se izgubilo poverenje, način da se vrati je iskrenost, brza reakcija, jednostavna reakcija, jednostavan jezik, ljudski jezik, bez ikakve preterane filozofije i čak nekad i preterane kreativnosti, da tako kažem. A oni koji nisu izgubili poverenje će ga održati ako budu nastaviti da se ponašaju upravo na taj način, a to je da sve vreme slušaju. Ovo je vreme kada mi moramo mnogo da slušamo. Uvek smo slušali, ali moramo sada više nego ikada da slušamo svoje potrošače. I da posmatramo i da slušamo sebe, na kraju mi smo potrošači. Mislim, dovoljno je da pođemo nekad i od sebe. Mislim da je zaista sjajno da si rekla više nego pametne stvari koje ću ja iskoristiti da zaključim ovu diskusiju danas, ali pre svega hoću još Branku da pitam poslednje pitanje na današnjem panelu, a to je samo slušamo o promenama. Šta misliš, Branka, da li ima nekih predviđenja oko nekih novih tulova, strategija, budžetiranja? Kako se tebi to čini? Šta će se tu menjati? Već se promenilo, samo je pitanje koliko je ko usvojio tu promenu. Vanda je to sad negde i sumirala, ali koliko možemo da planiramo, gotovo da ne možemo da planiramo uopšte. I verujem da će u budućnosti taj lean pristup svima nama, ona, kao pustit ćemo pa ćemo da vidimo šta će da bude, usput ćemo da reagujemo, biti nešto što će nam oblikovati i strategije, i planove, i budžete. I ono što će se očekivati i od brendova i od same komunikacije jeste ta brza reakcija, agilnost, mislim, o kojoj već smo to pričali, i prosto fleksibilnost. Mislim, i na kraju dana ne znamo šta nas očekuje, samim tim moramo da budemo spremni na sve. Tako da, a samo još da se nadovežem na ovo što je Ivanda pre rekla,
potrošač uvek, ali uvek, kao i svi mi, mislim, krenite uvek od sebe, znate i prepoznajete kad vas neko obmanjuje ili vam neko govori istinu. I s te strane, brand, mislim, svako ko veruje da je brand nešto više od samo čoveka za onoga koga kupuje, nema pravu predstavu u tome šta se dešava na tržištu. Ja bih samo dodala još jednu reč, a to je odgovornost, jer danas je odgovornost u komunikaciji brendova više nego ikad važna, uz istinitost i transparentnost. I mislim, u suštini, kad to ovako sagledate opštije, pa to je u suštini svih nas. Ko voli od nas da ga neko laže ili da se ponaša neodgovorno, svi mi to negde želimo i tražimo. E, danas to više nego ikad tražimo brendova. Hvala. Ja sam prezadovoljna zaključcima. Majo, mi imamo vrlo konkretne zaključke. Ovako, prvi put sam primetila, sve sam vas vrlo pomno slušala. U ovom poslu sam dugo, pravimo i strategije i nadamo se nečemu, pričamo. Uvek smo pričali o poverenju, o istini, ali nikada nismo poredili brendove sa samim sobom. Uvek smo tražili ciljnu grupu, uvek smo tražili predstavnika. Danas sam primetila da ste svi makar jednom pomenuli sebe, jer ste na neki način, verovatno kao i svi ostali, postali svesni brendova, potrošnje, tržišta, svega što nam se dešava i koliko je danas zapravo važno biti transparentan, empatičan, pokušati da zaista budeš u tuđim cipelama, iako je to naravno najteže, ali mislim da je to zaključak pored onoga što je rekao Igor, što je rekla Neda. Neda je pričala o mestima prodaje, koliko su važna, posle su se i svi ostali sagovornici složili sa tim. Oglašavanje, ja pošto dolazim iz printa, moram da zaključim da ste vi rekli da je to jedan, da tu sad nema nikakvog uspeha ako ne koristimo sve kanale komunikacije, znači tradicionalni marketing i digitalni, istinitost, transparentnost, još jednom da pomenem, da budemo svesni svojih vrednosti. Vanda, mislim da je to ono što si ti rekli da je jako važno i nadam se da smo ovom diskusijom zaista i otvorili neka pitanja, ali i dali odgovore na mnogo. Moji sagovornici su danas vrsni stručnjaci i meni je zaista bilo zadovoljstvo da ih vodim kroz ovaj današnji razgovor. Hvala vam u ime moje kompanije i u moje lično ime. Hvala i našim gledalcima. Eto, Majo, toliko. Hvala Milice, hvala tebi i tvojim sagovornicima. Da, dali ste konkretne zaključke u okviru panela koji smo pomno slušali. Može se kazati da smo onako prilično lepe poruke dobili i da ovo novo doba kojem smo svi svedoci ipak budi i neke savjesnosti u nama. Molim režiju da sada pogledamo rezultate Twitter ankete za ovaj panel. Koju vrstu komunikacijskih poruka, brendova i kompanija ste tokom pandemije najviše pratili? Oglase na društvenim mrežama 50%, oglase na internet portalima 40%, oglase u štampanim medijima 10% ispitanika i oglase na televiziji niko 0%. Pre nego što krenemo dalje sa programom, pogledajmo video spot kompanije Heineken. Shareholders are very happy.